I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan klip, sa vama je Game Nord, a danas ti pričamo pre svega zašto sam u majici i zašto mi je kosa zalidana ko da me je konj lizao, nije krava. Zato što, brate, kupao sam se sada, to jest napolj na bazenu i zato sam takav. Nećete vjerovati šta mi se desilo, to jest šta sam uradio, a prvo uzeo sam pre neki dan, otvorim ja kompjuter, da otvorim kompjuter, brate. Upalim kompjuter i sada piše meni kao restart, šta mi još ovako trese ruka ko jebena izjec jebote. I onda meni piše restart, kao da restartujem kompjuter. I ja gledam šta je nazovem čoveka. I on kaže kao vidjet ću ja šta je to, koji je to problem. I ja gledam vrate šta bi moglo da bude GTA 5. Da je malo možda ne može da potera kompjuter ili nemam pojma ni ja, znaš. Pošto nije mi stigla još nova grafička, pa zato. I gledam ja vrate šta bi moglo da bude još jebote, možda neki virus, nemam pojma ni ja šta je. Kad dolazi čovjek i kaže kao moram ti oboriti sistem, ja kažem što nemojte molim vas, aj nađite neki drugi metod, kao aj obori sistem, ba ti imamo, šalim se naravno. Ljudi, dobar je čovjek što mi sklapa kompjutere i brate ne dam da njega nije imalo, znači vozovi do sada neku krbulju jebama. I sad ja dođem, ja vrate kaže on meni, kao neki problem je tamo, strešit ću ja to. I dođe sutra, govori o meni kao moram ti oboriti sistem, nema šanse, znači da ti ne oborim. I kaže kao virusa, maksimalnu bezbjednost sam ti stavio na kompjuter, ali brate, nafurao si virusa, da je nenormalno. I kažem, brate, kako nafura virusa, evo ja si skinuo 3 igrice, to je Sula, GTA 5 i kako se kaže, Fortnite, da čujem kako se kaže. Kako sam mogao toliko virusa da nafura, ništa nisam drugo čačko, sam pikao Fortnite i to je to. I sjetim se ja, joj, znam da brate, nisam skinuo preko Steama, Steam je bio nešto zajeban. I ja uđem na Google i ukucam IDC Launcher, to je IDC Launcher, tačnije. To je program preko koga se snima, preko kog ljudi, kompanija koja je osnovala Zulu, tačnije Zula Europe. I sada, pošto mi je Steam zajeban, nisam mogao preko Steama da skinem na Zulu, nego sam otišao na Google, ukucao IDC Launcher i meni to izašlo. Ja skinuo preko tog programa i vrati meni gleda španski, francuski, ja jedva namestio na engleski, na engleski, bol mene kurac što je to, ali koji će mi kurac francuski, španski, španjolka neka, a to tamo se pojavljuje, ne znam ni ja šta je, proganja me. Kad sam to sljedeći dana, to se restartuje. Gledam, vrate, nemam pojma, GTA, vrate, furao lagano, znaš, na maksimalno. Laganere, išao, bez problema. I sjetim se ja zbog toga, jebo, majko. Sad mi čovjek mora barati sistem. A znate da sam u prošlom klipu se radao ko nenormalno, znači što sam skinuo GTA 5, boš sam se jebeno mučio, znači, da ga pokrenem zato što sve piše kao verific bot, kao da verifikujem da li sam bot. I vrate, verifikujem i mislim, ja sam u GTA 5 bot, pošto znaš, tek sam krenuo i to, ali nemojte to da vas to sada, da, nastavit ćemo. I sada naš verific bot i naš, ja verifikujem, ništa neće. Puje venti, ajku, gledam šta je. Kad nešto treba da se update-a kompjuter, ja update-am i tek tad moglo. Skinulo mi se poslije 2 dana skidanja i evo sebe skinulo mi se, ja malo furao i kurčić, djokica, jeste, sistem mora da se obori i jebe je. Tu smo gdje smo, znači stigla je nova grafička. Večeras stiže kompjuter čim stigne, znači novi video izlazi Fortnite najvjerovatnije, pošto ne vjerujem da ćemo znači ići prvi akceptirati šta je ovo bradi, čeka da vidite. Evo ovo je jako što mi je naborano. To je zato što sam pao kad sam bio mali, ja bio bradu to moj rasopao sam je ko pičku, znači brad. Nevjerovatna priča, znači pričat ću vam je u sljedećim klipovima. Znači što je mnogo dobra priča, rate, znači bukvalno ne do ti bog kak sam rasopao. Nebitno, ne skrećemo s teme, znači izlazi Fortnite video večeras.
ako mi stigne, znači 2 sata ako će skidati, onda ćemo da pikamo Fortnite, ili će biti live, ili će biti live stream tačnije, ali ne vjerujem, bit će pre video ovako neki, i pikat ćemo bato, znači 2 sata, to jest nećemo, bacit ću 3 videa, onako, Fortnite, pa ću isjeckati malo, u kraće delove, da ne bi brate, gledate ga pola sata, furat, nek će ovako nastavke, pa ćemo baciti danas, sutra i tako to. Uglavnom će izaći večeras ili sutra klip, znači zašto vam kažemo, zato što, znači, nam da vas boli kurac kada izađe klip, mislim, nije, one koji me prate ne boli kurac, mislim, malo ih žigne ponekad, za mene, tako da, kažem da će večeras ili sutra ujutru izaći klip. I šta da kažem, ja i dalje ne vjerujem šta sam uradio i koliko sam se zajebao, znači, jebem ja vama, jebem vam se mrtve majke, znači, IDS Games, jebo vas onaj ko je skinuo, znači, ja sam ih skinuo, tako da imam da ih jebem, imam da vas tuži, znači, jebat ću vam majku mrtvu, znači, ne IDC Games, ne znam da li je to pravi IDC Games, ali, brate, ne znam, znači, zato što ima preko Steama da se skine, ali ne vjerujem da je IDC Games pravi. Što bi on pravio drugi sajt, znači, na Google, ako već ima jedan sajt na Steamu, znači, ne razumem što ljudi sjeru, što im sjede govna toliko. Nebitno, ljudi, znači, da ne dužimo klip, pošto ja i više znam da smaram. I, znači, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svideo. Opalite za brata like, udarite po like, pretplatite se na moj kanal za još ovak video godoština, znači ljudi, je da je sada serijal smor, žešći, znači smor bato moj, pa ja sada, znači majke mi ja se sad smaram što moram da izbacim, da editujem i to govno, je da nema puno edita, ali moram ipak da vidim da ne bi šta ispalo, da se ne bi negde izbleveto nešto ili nema pa ni ja, ali stvarno je smor čim dođe kompjuter, ljudi, furamo GTA 5, CSGO sam već kupio, znači ljudi, bit će i CSGO-a, eto, znači CSGO, Fortnite, GTA 5, petak 13. PUBG možda, znači ljudi, vi ne vjerujete šta ćemo se da snimamo. Ovaj serijal koji će sada ići, to jest, ovo što sam sada nabrojao, igrice, brate, serijal će da kida, znači to će biti neverovatno. Sprdat ćemo se sa vama, znači ljudi, znači ko će da igra Fortnite ili bilo koja igricu koji sam naveo sada, nek mi napiše dole nick vaš pa ću vas ja dodati ili vi mene dodajte, napisat ću vam ja dole kako se zove gde. I do sljedećeg videa veliki pozdrav i doviđenja. S vama je bio Game Lord, ali sljedećeg videa mi se vidimo. Ćao!